Restoran Moravska noć Svilajnac ima dugu tradiciju kvaliteta i dobre zabave. Tokom cele godine posetioci mogu da se druže kako sa dobrim bendovima, tako i sa poznatim izvođačima koji garantuju dobar profit. Kako nam leto nudi dobro raspoloženje, započeli su sa gostovanjem Aleksandar Mladenović, Maleni Zvrk, kako kažu prisutni, dovela je atmosferu do sjajanja, izvodeći kako svoje, tako i pesme svojih kolega. Aleksandra, dobrodošla u Svilajnac. Moravska noć negde ovu letnju sezonu kreće sa tobom i meni je drago eto što napokon mogu s tobom da popričam. Prvo, jako si mlada, a ako bi mi verovala da sam gledala Malog Zvrka u Zvezdama Granda i da sam čekala to takmičenje samo da vidim koliko ćeš ti da izdržiš, da se izboriš i da istraješ u svemu tome, i negde mi tvoje majke mnogo bilo žao, jer ja mislim da se niko nije više nervirao i bio onako ushićen kao što je bila ona. Slažem se, dobroveče svima i dobroveče vašim gledalcima. Tako je, mama i tata su se najviše nervirali, da, ali to je sve prošlo i hvala Bogu da smo izdržali i oni i ja, ali dobro, sve se to isplatilo i eto, sve je super sada. Ono što me takođe interesuje, a to je da negde poslednja pesma koju si uradila, inače, ja volim tebe da slušam, ne moraš ništa da snimaš, ja ću da te slušam kako ti pevaš. Jel možda ima neku posebnu priču, neku posebnu poruku nekome? Rekla si da neće me pitaš o ljubavi. Šalim se, nema neku posebnu, mislim, pesma je sama po sebi posebna i mislim da svi zaljubljeni parovi mogu da se pronađu. Ja, nažalost, nisam zaljubljena, ali imam vremena, tako da ja jako volim tu pesmu i sada sam uradila jedan cover za tu pesmu koju ću uskoro da izađe. Ali to sam, eto moje publici i svima onima koji su tražili da snimim jednu baladu. Mislim, to mi je prva balada u karijeri i zaista se pokazala kao odlična. Ono što je jako važno, to je da imaš dosta pratioca na Instagramu i negde, svi negde tu gledamo, da li si otišla kod frizera, da li te iznervirao pa si ga polila nekom bojom, vodom, okupali ste se, on je tebe kupao. Videli smo da znaš i te kako da častiš ove trubače kad si raspoložena i muziku, da budeš onako galantna. Sa Sandrom Rešić nekoliko puta smo gledali kod Saška onako jedan fin koncert na dugačkoj. Da. Koliko znači te jedno drugo, jer Sandra i ti ste se negde poklapale? Pa Sandra Rešić i ja se poznajemo oko 6 godina i tada smo bile zajedno u takmičenju i ispala je ona, pa sam onda ispala ja. I od tada smo ostvarile kontakt i evo sve do dana današnjeg mi smo onako postale baš bliske i bukvalno delimo tajne jedna drugo i zaista mi mnogo znači u životu i tu je uvek je ona tu uz mene, ja uz nju i stalno smo zajedno i tako da velika mi je podrška i ona meni i ja njoj i eto, držimo se, ne damo se. Saško, jel negde možemo da kažemo da drži palicu što se tiče svih tvojih pesama? Tako je. Saško priprema i moj novi album koji treba da izađe kad budem sve završila, jer on ne dozvoljava da pevam kad sam umorna. Samo me izbaci iz studije i kaže doviđenja Aleksandra, dođi drugi put kad se odmoriš. Mi smo tako malo slobodni jer smo se baš družili onako i bukvalno su mi oni kao neka porodica jer smo stalno svi zajedno, ali Saško je čovek koji je mnogo doprineo u mom životu i mojoj karijeri, kao što je, mislim, početak karijere i lična karta Ljubav ili ludilo. Tako da ja sam Sašku jako zahvalna i ako Bog da, jednog dana će on biti meni kum. Eto, sad smo saznali nešto novo. Super.
Koliko imaš vremena za porodicu, to moram da te pitam. Ti stalno negdje izbacuješ ovaj sestričinu, da ti je crveno slovo u kalendaru, što mi kažemo, i da je tvoja ljubav i duša. Jeste. Čak viđamo te ovaj sa sestrom, da imaš jako blizak kontakt. Međutim, ovaj posao ne dozvoljava puno vremena. Pa ne dozvoljava puno vremena, ali ja sam sad položila i gledam svaki slobodan trenutak da odem kući. I mama mi je baš bila ovih dana kod mene. Danas je otišla, tako da gledam da često budemo zajedno, a što se mojih sestara tiče, mi smo zajedno... Odiš na more, drugoj čuvaš dete? Jest. Ne, moje sestre još uvek nemaju dece, moj brat ima mačare. Brat, tako je. Brat, ali sestre uvek idu sa mnom na letovanje. I eto sad idemo u Crnu Goru, spremamo se za Crnu Goru, tamo imam nastupe i malo ćemo da spojimo i da budemo onako svi zajedno na okupu. Jel znaš da budeš nekada stroga ili nekada da budeš najluđa, a da te one kritikuju? Da, dešava se, kritikuju me, da. Kritikuju me nekad, one mene, nekad ja njih, ali poslušam njihove savete i one moje, mislim, družimo se i to su mi bukvalno najrođenije moje i onda moramo da se držimo i da pomažemo što i savetima i ovako i onako kako god. Negde kada te vide na prvu loptu, smatraju da si... možda mnogo uobražena, da si nedodirljiva, ali u stvari, veruj mi, znači od samog tog početka takmičenja, tačno sam negde, znaš ono kad vidimo da neko ima dušu i onda ga i zavoliš negde... Ja to ostavim u pesmi, svoju dušu dam u pesmi i... Nismo se ti ljudi srodili sa tobom, možda te ne vidimo kao tako. Da, ali ima ljudi koji ovako me vide nekad prvi put i onda bude predrasuda, Aleksandra je obražena, Aleksandra ovako onako, zato što ne zna, verovatno je to neka i predrasuda kad postaneš javna ličnost i kada si na javnoj sceni pa ljudi malo to tako gledaju da sam nedodirljiva i tako to. Ja i tekako volim da popričam sa svima i da se javim svima i baš i kad odem kući i ovde u Beogradu, tako da... Ja nemam taj problem kad čujem da kažu da sam obražena, ja nemam taj problem. Ja kažem ok, hvala vam puno, to je vaše mišljenje, ali generalno mene to ne pogađa jer ja nisam takva, ali dobro, što bi se reklo, 100 ljudi, 100 ljudi. Uglavnom ti lepo izgledaš, odlično pevaš, lek za dušu, to ja uvek kažem. Ostani mali zvrk kao što smo ti nazvali na samom početku, nemoj da se menjaš, uživaj u životu i uzmi sve od života što ti pruža. Eto, to ti je moj savjet. Trudim se koliko mogu, hvala vam puno, hvala što ste izdvojili vremena da dođete ovde i vidimo se nekom drugom prilikom. A ja Stevana pozdravi u naše ime, pa kad on krene za Kruševac, neka te povede. Prilikom, da, mi smo se dogovarali da idemo kod mene kući, da on mene dovede kod njega kući, tako da mi smo svaki dan skoro zajedno i eto, gledat će verovatno i emisiju, pa će da primi pozdravi ovako javno. Thank you.
neba, svog jedinice da se želi, da u rosu dođe. Smrnova slov za jeseni, samo tebe nisam odala. Ja da mi je ljuba, proti kada prustila, srca boga daša, da ti rodu nebu bila, samo tebe nisam odala. Kako su običali, tako je i bilo, a to je odlična žurka. Restoran Moravska noć garantuje leto puno iznenađenja, fantastične izvođače, pa vas tako poziva da vaše slobodno veče provedete baš u restoranu Moravska noć, koje ćete pamtiti i prepričavati.